Poštovani gledalci, dobro nam došli nazad. Ovim momentima poželit ću dobrodošlicu u studiju emisije Ispuni mi želje, Rafiji i Adelisi Hajdarević. O tako? Ja. Dobro nam došle. Bolje vas našli. Mjesto Sase, općina Srebrenica. Ja. Tu se nalazi vaš dom. Ja. Vi ste četveročlana porodica, ali tako, Rafija? Ja. Vi, muž i dvoje djece. Ja. Koliko djeca imaju godina? Ima, sin mi sad 21, Ana 15. Koje ste vi godište, Rafija? 78. Uh-huh. Kad ste, evo, vratili se u mjesto Sase? Vratili smo se mi 2008. Mi smo imali drvenu kućicu. Dao nam je Namer. Živili smo tu možda jedno 5 godina. I kasnije nam je, ona je bila puno bolesna, ja sam ošla u domu zdravlja i meni je rekao ona Avda doktor, idu kod načelnika Čamla i zamoli ga da ti napravi kuću. Ja sam ošla kod načelnika i mi nas od četvora. I on je rekao, Miho, dobćeš kuću do zimi. I tako je bilo. Hvala mu da je zdrav i živ, da nije nego bila mi nikad dobro kuću. I koje godine vi useljavate u svoju kuću? Mi u 2014. Je li tad počinje neki malo bolji život? Pa malo je bolji život, ali zato što ona je samo bila bolesna puno. Šta je sa zdravljem kćerke Adelise? Pa ona je imala bronhitis. Kad je ovako zima, vlaga, ona svaku mjeseca mora ići da prima inhalaciju, da prima injekcije. Znaš, i da troši te pumpice. A mi nismo imali, ona je imala dječji 45 maraka. Doplatak? Muž mi nekad odi da zaradi dnevnicu. Ovako kad ga neko zovne. Ja kako sam shvatila u pismu koje smo mi dobili, vaša kćerka više nema dječji doplatak. Nema. Nema. Sas je skinula 15 godina, vršila, skinula je. Imala je 90 maraka i skinula je. I vi sada imate, jel tako, ono što muž povremeno zaradi? Ja. Uh-huh. I sin ovako kada nešto mi kupi to, ali nije to ništa, to je teško. Život težak je. Težak je život. Kako se snalazite, evo? Pa kako, nikako. Kako se preživi? Nikako. Nekad nemam sa svojom djecom da jedem. Ali nikome nisam ošla na vrata da se poželim. Nikome. Nekad imam, nekad nemam. I šta, usijem ovako nešto. Najgore mi je, imala sam stoku, imala sam kravu, imala sam ovce. Najgore je što ja nemam sad čim da tu radim. Nemam freze, nikom ne dao freze. Mala, išla sam u opštinu, svude sam pisala, nikom ne dao freze. Da kosim, da, znaš, da izdržavam, da imam kravu. Nisam mogla izdržavati, držati kravu, zašto nisam imala hrani, da je hranim. Mi znamo za vašu situaciju, Rafija, nažalost, jako je teško. Ja vjerujem da je vama posebno teško jer vi ste majka i supruga. Ja znamo svi da je majka stup porodice i kuće i da majka svašta nešto preko svojih leđa prenese i preko svoje duše. Kako pronaći izlaz? Kome se možete obratiti? Ko vam je onako najbliži? Ima li neko ko će onako uvijek tu doći pomoći ako je zaista teško? Ako mi danas nemamo šta da jedemo, mi šutimo. Nemamo šta da jedemo, mi šutimo. Drugi dan, ako neko ispadne, donese mi paket, jel ovo. Ako ne donese, mi šutimo. On nekad ode zaradi, ne imam skupi braću prašta. To je bukvalno proživljavanje. Niko ne zna kako ja živim. Adelisa, ti imaš 15 godina. Mam. Kakav je život iz svoje perspektive? Ideš u pekarsku školu? Idem. Uh-huh. Koliko je zapravo mjesto Sase udaljeno od Srebrenice? Jedno 20 i ne kilometara. To je poprilično daleko. Daleko. Kako dođeš do škole? Pa, s autobusom. S autobusom. Srećom je sad, ispalo mi je da ne plaća prijevoz. Znaš, pekarska škola tu. To mi je ispalo. A ovako da plaćam prevoz, ne bih mogla slati. 80 maraka je prevoz, ja ne mogla slati. Ovako sam ovo svoje dijete muško školovala, jedva. I on je plaćao 80 maraka, jedva sam
nekako skupa. Nekad prodam ovcu, kad sam imala, prodam je. Da, pisala je u pismu da vi tada ste imali 6 ovaca. Ja. Imao mi sad 6 ovaca. A imate još? Imam ja još 6 ovaca. Brinete o njima, ima od njih, jel' tako? Pa imam, eto, nekako je hranim. Pa vidjet ću, možda ću još povećati ako mi ko šta pomogni. A ja najviše volila da mi neko pomogni da mi dani frizu. Frezu? Ja, kosovcu makar, kosovcu. Ne mora pri frezu, a prikolnik mi dani kosovcu. Bi li ta koslica riješila puno problema bi, životnih? Bi. Možda bi nabavila i kravu sebi. Da imam svojim djecu lijeka, sira, da im dani makar zimu. Da i ostanem živa i A Delisa, prirodno i sasvim razumljivo da tebi nije jednostavno čuti sve ovo, bez obzira što je to svakodnevnica, jedna životna drugačije kada to majka izgovori. Jeste. Kako ti vidiš stvari iz svog ugla? Šta je ono što je tebi najteže? Pa najteže što sam bolesna i što mi otac bolestan. Astma stvara, kako čujemo, razne tegobe. Jeste. Ja, ona nekad, kad dođe u to vrijeme, ovo kad je vlažnost, ona ne mora dani. Ja moram u po noći da je vozim, nekog da tražim, komšiju, jel ovo. Ja nekad nemam par. I nekog moram zamoliti, samo odvedi da je primi injekciju. I ovo, da sam da ostane žive. To je, pored svog silnog stresa koji doživljavate, dodatno jedna zaista teška situacija. Ono što je važno još da spomenemo, evo kazala je Delisa, dakle, nažalost, zdravlje nije najbolje u porodici, vaš suprug Meho je također lošeg zdravstvenog stanja. I on je loš. Šta je zapravo problem kod supruga? Pa i on ima tu, znaš, nije nikad išao da provjeri ovo, ali vidim na njemu da ne mora da diše. Znaš, ima on i tablete, pije za disanje, da mu doktor. I on tu pije, ali ništa mu ne pomaže. Znaš, nekad ode ovako da ide da zaradi toga, počne nešto drhtati ovo ono i neka ne more da ode da zaradi dnevnicu. Ode nekad u mene sin zamijen, zašto je mlad. Teško je zapravo živjeti nekakav život znajući i očekivajući pomoć koja će doći od nekoga. Vi želite da radite, vi možete da radite, ali nemate sredstva za to. Evo, rekli smo, dakle, potrebna vam je ta freza. Vi biste voljeli kosilicu, Rado. Pa ja i voljela bi da kosilicu da kosim, da ne plaćim drugoga. Pa makar bi išla s mužem i s djecom kupila, kako sam i sad kupila sino, da imam makar uvse, jel, da još povećam, da imam da se bavim. A Delisa, ja bih voljela tebe još da čujem. Nekako teško je pitati bilo šta u ovoj situaciji. Evo vidimo da je teško i da je mnogo nekih problema neriješenih, pogotovo zdravstvenih. Kako da se porodici najbolje pomogne? Šta bi najviše značilo? Nažalost, mi ne možemo ni na koji način na zdravlje da utičemo. Ali evo, dobri ljudi nas gledaju čitavog svijeta. Sigurna sam da mnogi žele i mogu pomoći. Pa voljela bi da tu frezu da bi mogli. Dobiti da bi bradili, da bi kosili, da bi... Da bi imali neki bolji život. Jeste. A šta je bolji život? Pa da budem bolji, da imam onu... ko što imaju ostali možda. Kao što imaju svi drugi. Yeah. Koje su sve tvoje želje? Ja bih rada da ih čujem. Pa eto, samo da tu frezu. Uh-huh. A tvoje neke želje? Ma, nemam ja želje. Pa svi imamo neke želje. Ja nemam.
Baš nijednu ženu? Nijednu. Je li sanjaš o nečem? Ne sanjam. Svi bi trebali da sanjamo. Da želimo. Da se nadamo. Kako to da nemaš snova? Ne imam. Imala bi želju sam da završim školu i da počnem rad. Da bi mogla pomoći. Jeste. I nema više želja. Ima. Zaista želim, kao i za sve porodice koje nam dođu i koje mi obiđemo, da krene neki bolji život i ljepši. Daj Bože. Ja nikada ovo nisam čula do sada. Bilo je gori dan. Bilo je gori. A sad je malo naš, ali bilo je gori dan. Ja nikada nisam čula da neko ovako mlad i koji još dijete, da nema snove, da nema želje. Pa se pitam šta je u duši. Zna ona kako je prepad sa nama. Zna. Da vidi da mi ne imamo. Ona kaže mi važno da imamo da jedimo, da sam ja zdrava i da on je moj otac zdrav, da on mora meni da zaradi dnevnicu. Da ja imam šta da, da mi se niko ne ruga. Od srca hvala svim dobrim ljudima iz čitavog svijeta, dobrim ljudima, donatorima koji su osigurali donaciju za vas, Refija, za vašu porodicu. Ovo su dakle oni. Adnan Kuršumlić sa 300 konvertibilnih maraka, porodica Usta Ujić, 150 konvertibilnih maraka, porodica Bajrić, 200 konvertibilnih maraka, porodica Bajrić još jednom sa 100 konvertibilnih maraka, Denis, Selma i Hena sa 20 konvertibilnih maraka, Poljarević, Zio sa porodicom 100 konvertibilnih maraka, bračni par Dautović iz Travnika 200 konvertibilnih maraka i porodica Šala sa 200 eura. Hvala da su zdravi živi. Izvolite, Refija. Hvala da su zdravi živi koji pomogu. A hvala što ste vi pozvali meni. Nisam se nadala da ćete me pozvali. Snovi se ipak ostvaraju. Adalisa, ja želim od srca da ti imaš snove i želje. I naravno da ih ostvariš. Pa da mi naredni put kad se vidimo čujemo i neke ljepše, puno ljepše priče. Daj Bože. Hvala vam što ste sa nama podijelili svoju priču. Hvala i vama što ste me pozvali.